Niko meni nije došao da ga ja nisam pozvao, a nikoga nisam, niko mene nije otišao, a da mu nisam pomogao. Pa i da i nama ovo večerašnje okupljenje bude na radost i duhovnu korist. Naša gošća večeras je Natalija Kovačević, duhovno čedo starca Nektarija Vitalisa, žena koja, dakle, sigurno deceniju i više, veoma pomaže sve naše koji idu, da kažem, na ova poklonjenja kod Svetog Nektarija i kod Svetog Nektarija Vitalisa i ima puno priča, da kažem, živih iskustva koje je sama doživjela. Tako da će ona večeras biti sa nama i ispričati nam ta, da kažem, njena lična iskustva ovim svetiteljima. Nažalost, brat Saša Živanović koji je napisao knjigu posvećenu Svetom Nektariju i starcu Nektariju Vitalisu večeras nije mogao da bude sa nama, ali ćemo, Nataša, ljudi iz naše sestre, opevati neke njegove pesme koje je njima posvetio i koje su objavljene u CD-u, da kažem, zajedno s ovom knjigom. I pa će Saša u nekoj drugoj prilici doći, jer da pomenemo njega i njegovu živu suprugu Natašu, koji danas, nažalost, nisu mogli da budu ovde. I vama hvala što je došli. Zahvalio bi se našem domaćinu, direktoru škole Darku, koji je, da kažem, sve ovo organizovao, uzeo blagoslov od vladike i, da kažem, posvetio svoje sad vreme za ovo. Hvala vam puno i zamolio bih brata Đorđa da otpeva Tropa Svetog Nektarija i da počnemo se izlaganje. Slavimo verni vrline, iskreno prijatelja, Svetog Nektarija, kao čuvara Egine i izdanak sili vrije, koji se javio u poslednja vremena, jer on je božanstveni služitelj Hristov, i toči mnoga iscelenja onima koji mu kliču. Slava Hristu koji te proslavi, slava onome koji ti daje blagodat čudotvorstva, slava onome koji kroz tebe svima daruje iscelenje. Ja
bih samo dodala na grčkom, eto da mi krene predavanje, brzo ću ja. Silivria ton gonon ke eginis ton eforon, ton es hatis chronis fanenda, aretis filognision, tectario timisom episti, ως εν Θεώ θεράποντα Χριστού, ανάβλης ηγαρίας εις πάντοτα πας, της ευλάβος κραυγαζούσι, δόξα το σε δόξαζαντι Χριστό, δόξα το σε ταυμαστοσαντι, δόξα τον ενεργούν τη διά σου, Pasinija mata. Pomaže Bog. Velika mi je radost što vas vidim da nas je sve okupila ljubav prema Svetome Nektariju i želim da se zahvalim prvo Zoranu Todoroviću čija je to bila ideja, takođe i direktoru gimnazije Darku Dimitrijeviću za ovakvu počast što su ovde i grčka i srpska zastava, baš me lepo iznenadilo, a takođe i časnim ocima i igumanu i vama braćo i sestre u Hristu na vašoj ljubavi prema Gospodu što ste došli i trošite vaše dragoceno vreme ovde u druženju sa mnom. Hvala vam na dočeku. Hvala. Sveti Nektarije je novoprojavljeni čudotvorac, znači 20. veka, svetitelj silivrijski i mitropolit pendapoljski, i on je jedna novoprojavljena zvezda na, znači novi svetitelj ovoga veka, kao što su zvezde na nebu, tako su i svetitelji naši u Carstvu nebeskom i svaki ima svoju silu i svoju sjaj, tako se oni razlikuju, ali kada izađe, znači, sunce, naš Gospod, tako oni gube sav taj sjaj i samo vidimo našeg Gospoda, a oni svoj sjaj dobijaju od njega. Tako i novo projavljena zvezda, znači naš Sveti Nektarije, rođen je 1. oktobra u Silivriji, 1846. godine, u jednoj blagočestivoj porodici, imao je 3 brata i 3 sestre. Inače, htjela bih da vam kažem da je taj mali gradić Silivrija bio jako čuven u to vreme po čuvenoj ikoni Bogorodičinoj, Bogorodici Silivrijskoj, koja je iz Svete Sofije, iz Carigrada, znači ukradena bila od strane krstaša i u plovidbi prema zapadu, desio se brodolom i ona je isplivala na obalu, tako da je vrlo ubrzo, smatra se čak da je naslikao i Sveti apostol Luka, tako postoji predanje, i odmah su krenula da se dešavaju čudesa, tako da je bila, inače pre toga je bila jako poznata ikona, čim je bila u hramu Svete Sofije u Carigradu, i njen praznik se slavio mesec dana u gradu, bio je grad okićen zastavicama, u kome su živjeli blagočestivi hrišćani, inače u vreme rođenja našeg Svetog Nektarija to su Turci bili, ali pod turskom vladavinom kao što je bila i Srbija nekad, tako da, ali bez obzira narod je dolazio iz svih krajeva sveta i slavili su mesec dana, grad je bio ukrašen zastavicama, lorberom i samo se bila bdenja i liturgije u čast Presvete Bogorodice. Sa 14 godina odlazi Sveti Nektarije, odlazi kao dete, znači, pošto su bili jako siromašni, sa puno dece, iako su bili iz jedne, majka mu je bila iz jedne obrazovane porodice, i odlazi u Carigrad, gde radi u jednom, da kažemo, magacinu duvana, ali on noć je provodio čitajući knjige i pišući, tako da je čitao je dosta i staru grčku filozofiju, stare filozofe grčke, iz Biblije, iz znači svaku mudru izreku koju bi pronašao, on je pisao na tim kesama duvana,
koji su se prodavali. Međutim, radio je kod srebroljupca koji ga jako malo plaćao, tako da nije ni imao ni za odeću, a zima je došla. Ne znam da li znate za pismo Svetog Nektarija koje je napisao Gospodu Isu Hristu na nebesima. Pošto od malih nogu, a to je dar i blagodat Svetoga Duha, jedan od darova, ima jaku veru u Gospoda, znači i on je poznat i kasnije postoji zato i svetitelj zbog trpljenja i strpljenja onoga čega nema u današnje vreme, što nam jako nedostaje. A po čemu je Sveti Nektarij postao svetitelj, znači iste sekunde kada se upokojio, njegove mošti su mirotočile i desilo se čudo, a dešavalo se čudo za vreme njegovog života. Znači ima veliko trpljenje i veliku veru u Gospoda i veliko smirenje. Tako da je on napisao sa puno vere Gospodu pismo, ako može Gospod da mu napisuje, dragi, napisuje Gospodu Isusu Hristu na nebesima, pismo, tako je naslovio, i zamolio je Gospoda ako može da mu pošalje, jer mu je jako hladno, da mu pošalje cipele i obuću i garderobu, i pošao je u poštu pre posla da preda pismo. I tu je naišao komšija, i videći dečaka da žuri, jer znao je da radi, rekao mi, daj, poneću ti ja pismo, idi ti na posao. I uzeo je pismo, ali kad je vidio adresu, otvorio je pismo i ugledao je šta je napisao i kome je napisao Sveti Nektarije. Kupio mu je sve što je tražio, odneo mu je, međutim, gazda kad je video njega onako obučenog sa novim cipelama i džemperom i već šta mu je kupio komšija, krenuo je da viče na njega i da ga grdi i došao je komšija koji je čuo i rekao, nemoj da ubiješ veru, kad ima tako jaku veru, nemoj da mu ubiješ njegovu veru, ja sam mu kupio, nemoj da ga biješ. Ali Božjom promišlju i Božjom milošću počinje da radi u školi, u Metohu prečasnog groba Gospodnjeg. I posle, već u 20. godini, tu je radio, znači, kao učitelj u prvim razredima osnovne škole, jer je bio izuzetno mudar, iako je bio mlad, i odlazi na Hios, da je bio učitelj skoro 10 godina u osnovnoj školi, ali je propovedao u crkvi, besedio je u bibliotekama i noć je provodio pisajući, već tad je izdao jednu knjigu. Posle 7 godina rada kao učitelj i završavajući gimnaziju, tu je bio divan manastir, ja sam bila u tom manastiru, nemam oni na Hiosu i svima preporučujem, obavezno dodajte na Hios, to je kao Hios i Lezvos u Grčkoj, mi to zovemo, jeste Lezvos se zove ovde, Mitilini, gde je glavni grad, preko... Da, ja vam preporučujem, jer to je kao Sveta Gora, jer odatle su dolazili Andros, Hios i, znači, i Lezvos, to su, znači, bili, odatle dolazi najviše patrijarha, ja malo grčki, više sam pričala u Grčkoj, pa sam je malo srpski teži, a najviše patrijarha iz Vizantije su poreklom bili sa tih ostrova, tako da su, tim ostrova su bezbrojni manastiri i mnoge su careve slali, koji su bili proganjani, znači skinuti sa vlasti, na ta ostrova. Tako da su bezbrojni manastiri, bezbrojni mošti bezbrojnih svetitelja, a takođe i svetitelja koji su rođeni na tim ostrovima. E sad, ja sad ću vam kažem brzo, bila sam u toj, ako vas zanima, da vam kažem za taj manastir, kako je nastao, da je zamonašen Sveti Nektarije. Dva monaha su, brzo ću kažem, pošto je on dobio ime po tom Svetom Lazaru, kad se zamonašio, oni su došli na to ostrvo, dva monaha, da žive onako ošeljnički, u pećini, videli su zvezdu jednu kako pada i uvek kao neko svetlo koje pada i svako večer su odlazili i nalazili su ikonu Presvete Bogorodice i tako nekoliko puta. I oni donesu ikonu kod sebe u pećinu, obraduju se što ima ikonu, međutim ona se ujutru vrati tako nekoliko puta, međutim javi se u snu Presveta Bogorodica i kaže Svetome Lazaru, želim da mi napraviš ovde manastir. Kaže, kako ću napraviti, ja nemam ništa, samo ovo i još su mi iscepane mantija.
Kaže, ništa, ovde je prognan na susednom ostrovu, na Lesbosu, prognan je car, i to čuveni car, sad sam zaboravila ime, nisam dugo to govorila, tako mi došlo sada vam kažem. Posle ću vam reći, postoji dokazi. On je u progonstvu sa svojom caricom, tako da idite i recite mu da ću ga ja vratiti na presto, ako obeća da će napraviti manastir čim se vrati na presto. I oni obiđu, znate već kad si u progonstvu, onda si smireni i primili su monaha i obećali su da će podići manastir. I stvarno, posle godinu dana, umro iznenada car Bizantijski i vraćaju na presto Paleomahi, tako nekako se zva, Konstantin, vraćaju ga na presto. Međutim, on je zaboravio svoje obećanje. Javlja se ponovo presveta Bogorodica Svetom Lazaru i kaže mu, ići ćeš u Carigrad i tražit ćeš da te prime. Odlazi, međutim, njega kad su videli onako pohobanom, jedva je došao do cara i car kaže, ja tebi ništa nisam obećao, s tebe ne sećam, ko si ti, to nije tačno i tako. A kad mu je obećao, skinuo je, pošto je toliko bio očajan i želao da se vrati na presto, skinuo je svoj prsten sa ruke i poklonio je Svetom Lazaru. I Sveti Lazar mu pokaže, a tad su bili carsko prstenje, bilo sa pečatom, znači ovde je unutra bio vosak, moglo je se otvoriti da se pečatiraju pisma. I on je skinuo svoj prsten i pokazao je caru i on se rasplakao, setio se svega i poslao je najbolje arhitekte, 20 najboljih arhitekata, znači Vizantije, poslali su na Hios. Ali je rekao, želim da napravite najlepši hram u Vizantiji, ali da ne bude lepši od Svete Sofije. Znači, prvo Sveta Sofija, da bude malo nižeg ugleda. I tako je stvarno predivan manastir i zato vam preporučujem, jer sam ja sam bila zapanjena, ide se nekim tako strmim putevima kao na Taru i sve je onako čudno i odjedno vidite prelep manastir i sav je u zlatu, znači mozaici su u zlatu kao u Svetoj Sofiji, postoje najbolji ikonopise, prelepo ikonopisan hram, a kad ulazite celivajuća ikona ima pečat, taj prsten toga cara je stavljen u ikonu, on je to poslao kao zavet što je dao. I znači tu je zamonašen i tu je živeo pored u jednom skitu u pećini živeo jedan svet isto takođe Pahom i on je bio duhovni otac našem Svetom Nektariju. Sveti Nektar je tu naučio da bude obućar, naučio je razne te zanate razne, jeste i bio jako smiren i jako poslušan. Tako da je ubrzo 15. negde decembra 1885. postao rukopoložen u đakona u hramu, znači svetoga Mine na Hiosu, koga Grci jako proslavljaju, svetoga Minu. Veliki svetitelj, zaštitnik Grka i mnoga ostrova su oslobođena, znači pomoći Svetoga Mine, tako da su prelepi hramovi podignuti na mnogim ostrovima, velelepni hramovi, maltene kao Sveta Sofija. Tu je rukopoložen, tako da mu je u životu se javljao Sveti Mina kasnije i razgovarao je s njim i pomogao mu je oko gradnje manastira Svete Trojice. Videli su ga monahinje kako razgovaraju s jednim oklopnikom, vitezom i kako gledaju crteže hrama kasnije na Egini. On tu završava gimnaziju koju nije završio i pošto jako žele, voleo da uči dalje, on odlazi u Atinu, desio se jedan veliki zemljotres i tamo nije trebao da dobije znači diplomu da je maturira, odlazi da bi maturirao u Atinu i u Atini upisuje teološki fakultet, ali da znate teološki fakultet u to vreme, znači 1885-6. Tako godine, je bilo jako teško upisati. Upisivali su samo bogata deca, prvo što se plaćaju i bio jako skup. Drugo, postojali su samo teološki fakulteti tada tu i u Halki, znači u Turskoj. Tako da, na primjer, da biste shvatili kako 3 godine trajao fakultet i da biste to zarazumeli, želim da vam samo kažem da je za 51. godina postojanja teološkog fakulteta, znači u Atini, završilo samo 72 učenika, znači diplomiralo. Znači, uglavnom su svi išli na predavanja, ali dobijali potpise da su slušali predavanje i sa tim su mogli da postanu episkopi, jer je jako bilo malo učenik teologa, jer vam kažem, bilo je jako teške studije.
Jako teške, predanja su bila pre i posle pone, tako da student nije mogao da radi, da se izdržava, nego je morao da bude bogat, da ima novca, da plati stan, da plati hranu i tako, tako da je Sveti Nektar dobio diplomu, dobio novac pomoć od braće Huremija i od patrijarha Sofronija, koji mu je malo pomogao, ali kako su i oni bili proterani u to vreme iz Egipta zbog pobune muslimana protiv hrišćana, tako su i oni bili bez para, tako je Sveti Nektar konkurisao za jednu stipendiju i dobio je novu stipendiju i tako je završio fakultet uspešno i odlazi u Aleksandriju gde je rukopoložen odmah u sveštenika, a posle izvesnog vremena u arhimandrita i bio je predstavnik, znači bio je u Kairu, bio je u Aleksandriji, bio je predstavnik kairske patrijaršije i posle nepuni godinu dana, znači 2 godine je bio arhimandrit i tu je bio jako uspešan. On je s toliko ljubavi, s toliko želje želao da obnovi tamo, je tamo bilo, da razumete kako je bilo Aleksandrije, bilo je jedno nekoliko desetina hiljada pravoslavni, nije tu bilo toliko, a velika patrijaršija, to je nekad bilo veliki hrišćanski centar, malte ne prvi posle Carigrada, ali jako malo je ostalo pravoslavni, tako da nije bilo ni novca. On je obnovio hram Svetog Nikole, znači u Odmovole, i svude je, mnogo je volao svog patrijarha Sofronije i svude je pisao na svakom i na ploči, na primjer, da je obnovio hram Svetog Nikole, da je obnovio sve freskopise. U podrumu jednog hrama Svetog Đorđa našao je preko 50 izuzetno vrednih ikona umetničkih dela koji su bili tako zapušteni u nekim kutijama. Napravio je preko 17, znači, kuća za siromašne, napravio je starački dom, dolazili su muslimani da slušaju njegove besede, svih vera su dolazili, bio jako omiljen, ljubav je iz njega izlazila, on nikad u životu nikoga nije ni kritikovao, nikome ništa nije zamerao, niti se bavio tuđim zlom, znači njegove misli, čuvao je misli od tuđeg zla, znači čuvao je misli u dobru, u Gospodu. Tako da krenula je zavist, đavo je normalno odmah krenuo da zavist, ali najveća zavist je bila među njegovim u crkvi, znači sveštenicima, najviše monasima, koji su svi pretendovali na presto, znači patrijarha Sofronija, koji je bio jako star i bolestan, imao skoro 90 godina i svi su čekali dan kad će se upokojiti i ko će zauzeti patrijaršički presto. Tako da kad je rukopoložen u mitropolita Pedapoljskog, to je libijska oblast danas otprilike, ali on, pošto tamo nije bilo hrišćana, znači on je bio u Kairu, ali da biste razumeli, u to vreme je bilo jako malo episkopa, Turci nisu dozvoljavali i ostalom, i vlast je bila, krenulo se sa modernizacijom, Atina je tad bila oslobođena i došao je da vlada, znači, nemački kralj Oton, znači, čim su oslobodili Atinu, nije oslobođena cela Grčka i ostrova, znači, Atina je oslobođena i deo taj severni prema Solunu, Evropejci su odmah htjeli da nametnu katoličanstvo i protestantizam i oni su odmah doveli kralja Otonskog, Bavarskog, nametnuli su Grcima, morate da ga prihvatite i to je vaš kralj. On je odmah krenuo da gradi mitropolije, hramove, znači da skida freskopis. Ako dođete u Atinu, vidjet ćete mitropolija je kao katolička, da zide i da daje sam novac za katoličke kralje. Zabranjivo je monasima, znači u manastirima da bude, ako je manje od 5 monahinja ili monaha, onda ih je terao da se žene, kao ne možete više živite monaški, kao monašu, to je zastarelo, to je nešto vanvremensko, počelo je vreme tehnologije, industrije, kao mi danas što živimo, to je bilo potpuno ista situacija, znači krenulo je modernizam, žene su bore se za pravo glasa, znači potpuno jedan modernizam gde polako vera se gasi, polako se slabi to, polako se prilazi papi i javljaju se silne jeresi u Atini i razni pokušavaju da približe zapad i istok, dešavaju, znači, tako da Sveti Nektar je kao zvezda se projavio i Gospod ga je baš u to vreme i projavio da vrati našu veru na pravi kolosek. Od silne zavisti, znači u Aleksandriji, oni su ga optužili kod patrijarha da on hoće da mu otme presto, da je nemoralan, da je buntovnik, da je nedisciplinovan, da je ženskaraš, da ne kažem šta sve su ga optužili,
i patrijarh mu, znači, bio je rukopoložen u mitropolita godinu dana. Posle godinu dana, znači, dobio je samo pismo, znači, nikoga nije obavestio, samo ga je u njegovoj keliji zateklo pismo u kome je pisalo da vam je zabranjeno vam izlazak, znači, iz kelije bez dozvole, znači, vašeg patrijarha. Možete da ručate u trpezari posle, znači, svih sveštenika, znači, kao poslednje mogu da jede i tako. Međutim, on je pristao i na to, nije se žalio i posle toga, posle 3 meseca stiglo je novo pismo da je on proteran i zamoljen da napusti Aleksandriju kao nepotreban i višak i dobio otpusno pismo. Vraća se u Atinu, ali u Atini ga doživljavaju kao Turčina, kao stranog državljanina, znači molio je za bilo kakav posao, 14 plata mu nisu isplatili u Aleksandriji, došao je to bez novca, znači i živao je jako siromašno, znači nimao ni za hleb, desilo se da maltene 3 meseca nimao ni da jede, imao da plati ni stanarinu, noć je provodio na kolenima moleći i plačući. Obilazio je, znači, ministarstvo i sinod, međutim, svude su mu rekli, ti si stranac, mi ne možemo. I tog dana, kada je ponovo bio odbijen, na stepenicama je sreo Pavlos Malasa, koji je tad bio i purgos, ministar, izvinite, i on kad je vidio je znači, da plače, prišao mu, nije ga poznavao i pitao zašto plačete, i on mu je rekao, i on mu je pomogao da dobije papire i dobio je posao besednika. Posle godinu dana u Atini bez novca, znači, dobio je posao besednika i tako su mu dali naziv putujući episkop. Znači, više nije bio episkop, dobio otpusno pismo, nego je bio propovednik 3 godine na Evi, znači, u oblasti takođe Lamije. Da vam ne dužim, da su ga ponovo te glasine iz Aleksandrije, da je nemoralan, da je takav, i kad god je prva 2 puta kad je pokušao da besedi, da su ga ismejavali i vikali, ti ćeš da nam besediš, ti nemoralni, ti koji si poznat po svojoj nemoralnosti, i 3. put je ušao u oltar i zaplako i rekao, Gospode, ako je tvoja volja da ne besedim, ja neću više besediti. Međutim, baš tad stiže pismo iz Aleksandrije, 900 ljudi je potpisalo da je optužen, znači, potpuno zbog borbe oko prestola, da je, kako se kaže na srpskom, da je optužen nečasno, da to ništa nije istina, da je on divan propovednik i čovek u Hristu, i narod ga je od tada voleo i tada su svi shvatili koja je vrednost, i tako da je postavljen za, posle 3 godine, znači, za direktora Rizario škole u Atini, bogoslovije, koja je tada bila, znači, rasadnik novih sveštenika i episkopa. I da biste shvatili kakav je bio Sveti Nekterije, znači, on je svoje davao, uvek svoj primer svoj, nikad nikog nije kažnjavao. Znači, jednom priliku kad su se potukli, jedan koji je bio sa sela i jedan koji je bio iz grada, Sveti Nekterije, prišao i rekao, dobro, kad se vi tako kao budući sveštenici psujete i vičete jedan prema drugome, večeras ću strogo kazniti glavnog krivca. Ujutru ćete saznati za kaznu. I ujutru na doručku rekao je kuvaru da njemu ne postavi. 3 dana on nije ništa jeo, ni doručkovo, ni večer. Oni su ga gledali, njegov tanjer je bio okrenut. I onda su se došli, izvinili su se plačući obojica, i od tada su uvek znali kada ne jede episkop, kada ne jede Sveti Nekterije, da je neko nešto pogrešio, i on je na taj lep način uticao na druge. Takođe, svima je pomagao, izdržavao je mnoge siromašne, znači, svaki dinar koji je imao, i kad bi neko prošao i zatražio, on bi je dao, i svi su ga molili, pa imamo još 500 drahmi, nemojte davati, nemamo ništa. On kaže, ne brini, Bog je veliki, odmah ćemo dobiti. Stvarno, u tom momentu bi zvonio telefon i zvali bi na primjer iz sinoda i rekli da pojci treba da dođe iz bogoslovije, da poje na nekom krštenju, i da će dobiti tačno tih 500 koje je prethodno dao Sveti Nektarije. Tako da dovodio iz Aleksandrije Egipćane da studiraju kopte, da studiraju u bogosloviji, i pomagao im je, takođe i svog rođaka je pomagao, i sestriće on davao stipendiju. Ali da bi se shvatili odnos prema njemu, kad je hteo da služi liturgije i zamolio, znači, odbor škole, da, pošto je on
episkop da služi, kad je već tu, da služi liturgije, da ide na krštenje i ostalo, oni su ga odbili, oni moraju da idu kod sinod i kod ministra, znači vera, da traži dozvolu od njih i od njih je dobio. Takođe, jednom u oltaru je razapeti Gospod, ruka mu je bila otkinuta i njemu je bilo žao i tražio je novac da se to popravi i oni su ga odbili, onda je on od svog novca to popravio. Znači, sve što je tražio bio odbijen, znači nastavila se politika jedna otpora prema njemu, baš zato što je bio takav. Ali zato kad je besedio u hramu, delili su ulaznice, maltene, ko će moći da uđe u hram da ga čuje, jer je toliko sveta dolazilo, bio je toliko poznat besednik, toliko je naroda skupio sebe, da su se već skupile monahinje, devojke koje su žele da se zamonaši i molili su ga da osnuje manastir. On je jednog poslednjeg tog leta, pre nego što je osnovao manastir, 1904. godine, on je to leto otišao na Svetu goru, bio je na Svetoj gori, njemu je želja bila da se zamonaši na Svetoj gori. Tako da, ali je rekao: Bože, neka bude volja tvoja. I tako kad su ga monahinje zamolile i otišao je na Egini, otišao je da osnuje manastir. Ali htela sam da vam kažem, jednom prilikom kad je bio na Svetoj gori, ušao je Katunakija, tako se zove manastir, i tu je bio jedan Papadimas Mavrovunios. Mavrovunios znači Crnogorac, možda i naše gore list jedan monak, i oni su ušli u keliju i razgovarali su 3 dana i 3 noći i nisu izlazili. I ona i njegov poslušnik kucao je na vrata, treći dan, misleći, nisu ni jeli, ni pili, nisu izlazili, i kucao je na vrata i kaže: Oče, 3 dana je prošlo. Kaže: Nije, dete, ni 2 sata ne pričano, što nas ometaš, ni 2 sata ne razgovaramo. On kaže: Pa prošle su 3 dana i 3 noći. Oni mora donese kalendar da pokaže koliko dugo su razgovarali. Eto, takav je bio sveti naš Nektarije. Ja sam se raspričala. Ja sam se raspričala. Ja mogu o svetom Nektariju još 10 dana. Ja ostajem zbog disanja. Ovo je pesma koju većina vas zna, Agni Partene se zove. I Sveti Nektar je napisao eginski, ali po svom svedočenju i po dokazima koji su ostali iza njega, pesma je nebeskog porekla, odnosno Sveti Nektar je video Presvetu Bogorodicu koja je njemu prosledila praktično ovaj tekst i melodiju, i možete čuti ovu pesmu koju pevaju u raznim verzijama i bizantijski pojci i valamski monasi i naša braća i sestre po manastirima, i zaista je predivna. I ja vas molim da svi koji je znate pevate sa mnom barem ili Ison ako znate ili napev Radosja nevjesto Nenjeresa. Marije, Devo čista, ja presvjata, ja Bogorodice, raduj se, ja nebjesto, ne nebjesa, ja carice. I angel more.
Oko njega se okupilo puno duhovne dece i tako da on 1904. godine odlazi na Iginu i to jutro na Igini Spiros, koji je bio đavo ima, i svi su ga izbegavali, i svi su mu se podsmevali, i dete nije moglo ni da radi, ni da živi, ni normalnim životom, da je bio đavo iman. Kad je od ujutru je vikao, dolazi nam episkop koji će spasiti Eginu, koji će nas spasiti, dolazi nam episkop koji će spasiti. I kad je izašao Sveti Nektarije, dodirnuo ga je sa svojim žezlom i pitao je drago dete i pročitao mu je molitvu i rekao mu je, ne brini ništa, drago dete, od sad će živeti kao i svi. I tako se on i oženio posle i zaposlio i radio i izlečio ga. Znači, to je bilo odmah, znači kako je kročilo, desilo se čudo Svetog Nektarija na Egini. Blagočestivi, znači gradonačelnik Egine, ponudio mu je, znači, zemlju da zida manastir, a na tom, tu je nekad bili ostaci manastira životvornog istočnika, tako da je nekad boravila Sveta Tanasija Eginska, koja je sada u Solunu svoje mošti, koja je zbog pirata i Turaka otišla i napustila davno Eginu, i tamo su im mošti, svete mošti, i Sveti Nektarije, znači, kreće od svoje, znači, plate i od pomoći razne duhovne dece, podiže predivan manastir posvećen Svetoj Trojici koji se molio i, znači, trosunčanom božanstvu, Gospodu našem, tako da podigao je predivan manastir. Oni u početku nisu imali gde da spavaju, nego su monahinje spavale u pećini, imale su jednu malu zavesu i spavale su na steni, ali polako su izgradili i kelije i završili manastir. 1908. godine je osvešten. Kada je krenuo sa zidanjem manastira, otišao je kod svog, znači, episkopa i zamolio ga je za, znači, za dozvolu, za gradnju, za blagoslov, i dobio je usmen i čak mi obećao će doći nekoliko monahinje iz Kalamate, i dolazio je nekoliko puta predstavnik, znači, episkopov da to nadgleda. Međutim, tada su postavili za episkopa jednog, posle postao patrijarh Vaseljanski, on je bio 303. red masona, i on je tada krenulo se polako u progon Svetog Nektarija, tako da kreću pisma od mitropolita, zbog čega nisi, s kojim pravom si ti bez blagoslova, znači, kad je tražio dozvolu Sveti Nektarije, znači, da kad je završen manastir i hram, tražio je dozvolu, znači, da se kanonizuju manastire, međutim, oni su to odbili i tražili su, napiši nam novac od koga si dobio, napiši sve podatke monahinja, ko ti je dozvolio da ih rukopoložiš, napiši koliko kelija, koje su površine, ko ti je davo novac, na koji način si to, s kojim pravom si, znači, rukopolagao u đakonice monahinje, i tako da je to bilo veliko iskušenje Svetom Nektariju, koji je sebe opravdao, ali manastir nije kanonizovan, uvršten u manastire. 4 godine posle njegovog upokojenja je tek postao manastir. To nije bilo jedno od malih iskušenja. Sledeće iskušenje je bilo jedna iskušenica koja je došla 16 godina. Devojka imala je problema sa roditeljima i roditelji su je podmitili su tužioca i rekli su tužiocu da Sveti Nektarije spava sa monahinjama, da ih siluje i da baca decu kopila, tako je rekao, onako, u bunar. I onda su došla inspekcija, došli su
čak su došli od mitropolita i došli je tužilac i upali su u manastir on je čak uhvatio, tužilac je uhvatio za mantiju Svetog Nektira i ovako ga je vukao i drmu i govorio: starče jedanka, nije te sramota, praviš ovde orgije, i tako ga je, a on je samo ćutao i monahinje su plakale: oče, recite nešto, recite u svoju odbranu. On kaže: meni je Gospod jedini svedok. I reč nije rekao, ponudio mi je kafu, bio je jako ljubazan za njega i molio se kad je otišao za njega, i poveli su tu iskušenicu sa sobom da ispitaju i srećemo, a kad je odlazila, Sveti Nektir je pitao: drago dete, reci mi da li si čista, da li si čista, jer sad znaš da se od tebe zavisi budućnost ovog manastira, manastir je u tvojim rukama sada. A ona je rekla: vladiko, oče moj, čista sam kao neizgaženi sneg, čak ni vrapčić nije gazio po njemu i ostavio trag. I tako je bilo. Na pregledu kod doktora videli su da je ona čista i tako je manastir spašen. Znači, velike muke je proživao Sveti Nektarije. Pred kraj života, znači, shvatio je da će umreti, napisao je testament, odlazi na 15 dana u manastir Hrisoleondisa, čije ikone napisao ovih 5000 stihova himni posvećenim Presvetoj Bogorodici, i na kolenima je klečao i molio se, i u odlasku zakrstio je manastir, zakrstio je celo ostrvo, blagoslovio, i tu je monahinja Nektarija plakala, kasnije igumanija Leondise, i pitala ga je: pa oče, zašto, vratit ćete se? On je rekao: nemoj da plačeš, drago, šta ćemo mi bez vas? On je rekao: nemoj da plačeš, drago dete, dolazit će vam i episkopi, dolazit će vam patrijarsi, dolazit će vam iz celog sveta, vi ćete jesti zlatim kašikama i zlatim viljuškama, nećete imati gde da se molite, molit ćete se u katakombama, morat ćete se skloniti da bi se molili. I to je tako danas. No, on odlazi, znači, bolestan od prostate, odlazi rak prostate, odlazi u Areteo bolnicu 1920. godine. Znači, 12 godina je proveo u manastiru pošto je dao ostavku i otišao 1908. godine na osvećenje hrama, i tu je onda ostao kao monah u manastiru. Znači, 1920. godine u septembru mesecu odlazi u Areteo bolnicu, nije nosio panagiju, ali mi tako kažemo, Grci kažu, nije nosio ništa, nikakva obeležja episkopa, i oni su, pošto je njegovu mantiju, pošto su bili jako siromašni, oni su svaki dinar davali za izgradnju, oni po njemu, znači, on je nosio kako sunce izbledi, onda oni rašaju njegovu mantiju i onda okrenu s druge strane, i tako je nosio, i delovao je jako siromašan, čak i ovaj sveti Makri, kako se zove, ovaj novi projavljeni svetitelj, kad je dolazio kod njega i on ga je zateko prvi put kako nešto radi, kopi, pitao gde je episkop, gde je mitropolit Nektar, je kaže: idite tamo, sedite, sad će on doći. On je otišao, oprao se od kreče i svega i pojavio se. Radio je kao običan monak, kopao je, zidao je, celu noć je čitao, molio se, učio je pojanju monahinje, takođe držao je školu dečici, tako da je ispovedao, i tako se teško razboleo i odlazi, znači, u bolnici je, i stavili su ga u sobu za siromašne, one socijalni slučajevi, tako da nisu ga ni gledali, nisu ga ni operisali, ništa, tamo su ga tako ostavili. On se za manje od 2 meseca predao dušu Gospodu, otišao je, znači, kod Gospoda, ali tad je Gospod sišao i projavio odmah svetitelja, projavio da to nije telo, da su to mošti velikog svetitelja, čudotvorca, ravnom, znači, on spada u velike svetitelje, kao što je sveti, znači, Nikola, sveti Spiridon, znači, sveti naš Vasilije Ostroški,
Tako da, istog momenta kad su ga preslačili, Svetog Nektarija, i bacili su njegovu, znači, majicu i to što je bilo na njemu, i kako su bacili, su sudem krenuli da je ležao jedan nepokretni, znači, čobanin sa jednog ostrova koji je pao s magarca i bio nepokretan, on je odmah ustao i prohodao. A njemu je čelo toliko izlazilo kao znoj, a to je bilo miro. I onda su skupljali sa gazama, i... i tu se odmah videla kako je veliki svetitelj, Sveti Nektarije. Uveče oko, znači, oko 10 sati uveče krenula je, znači, zaprežna kola prema Luci Pirej, ali kako je bilo kasno i nije bilo brodova, morali su da čekaju jutro, i to, i onda su došli u crkvu Svete Trojice odmah kod Luke, vidjet ćete jedan predivan hram, onako vizantijski. Oni nisu hteli da ga prime, nisu ga smatrali dostojnim. Sestrić njegov je zvao znači, sveštenika, međutim nisu hteli da otvore hram, tako da su ga stavili dole u podrum, i to je danas paraklis Svetom Nektariju, posvećen Svetom Nektariju do ujutru. Međutim, on je crkvenjak koji je tu palio kandila, videši kako mirotoči njegovo čelo i kako mi se širi miomiris, pozvao je sveštenstvo, narod je krenuo da dolazi, reka naroda je osetila taj miomiris i svi su se okupili oko mošće Svetog Nektarija i sahranjen je, znači, pored svog manastira ispod Bora. Posle 3 meseca su Rizario Bogoslovija htela da pokloni, znači, mermernim ploču, i otkopali su, znači, izvadili mošti, i mošti su bile potpuno neteljene, čak i limunov cvet, pošto stavljaju, Grci stavljaju limunov cvet u kibot, on je bio svež i izlazio je miro s njegovog čela, znači, brada, oči, sve trepavice, sve bilo je kao kad je bio sahranjen posle 3 meseca, i monahinje su izvadile te cvetove limuna, međutim, čim su odnele u svoju sobu, ono je uvenulo. Više puta su vadili mošti, više puta je bio takav, i pred kanonizaciju 1961. godine, kad su bilo obretanje moštiju, 3. znači, po grčkom kalendaru septembra, onda je mošti su bile, su se raspale, ostale su, kako se kaže na srpskom, kosti, ili tako, da ne pogrešim. Ali on se, i onda su bile tužne monahinje, i jer je uvek bio ceo neteljeno telo, i toliko im je bilo žao što sad kad je kanonizovan, on je se raspao. I on se javio monahinji, igumaniji se javio u snu i rekao je: jel me vidiš? A on sav svetao, sijao arhijereskim, sav svetao, blista, milina Božja. Kaže: jel me vidiš? Vidim. Pa jel me vidiš kakav sam? Kaže: pa takav sam, nisam se promenio, ali da bi moje mošti stigle do svakoga, tako danas su njegove mošti širom vaseljenja. Postoji u Africi među crncima, postoji u Americi, postoji u Evropi, na svim kontinentima su sada njegove mošti koje su, znači, mirotoče i koji isceljuju. Da shvatite kakve su to mošti, sad ću da vam kažem samo. Slušala sam besedu arhijepiskopa sa Kipra, Atanasija Lemesovskog, Lemesu mi kažemo u Grčkoj, i on je imao besedu, i onda je rekao kako je dobio, znači, epitrahil i delove, znači, njegove odežde je dobio, i došao, kako je bio jako umoran, došao je na Kipar za bolesne da ima, i dobio je blagoslov, i bilo mu je to u torbi koja je bila u njegovoj sobi. I to je toliko mi je omirisalo da on nije mogao da spava. I toliko mu je to smetalo da je morao da iznese iz sobe, onako umoran. I ja kad sam to slušala, ja sam rekla: o, sve sam čula, ali ovo je nemoguće. To je to, stvarno je nemoguće da čovjeku može da smeta takav divan miomiris. I ja sam dobila česticu u moštiju, Božijom milošću, dobila sam česticu u moštiju Svetog Nektarija. I trebala sam da idem na Iginu da pitam za mošti, za hram. Bili su me zamolili, i šta se dešava? Ja sam bila po velikim stresom, da ću biti, da ću dobiti, tako sam se nešto i brinula, i bila sam jako umorna, tako sam razmišljala: o, Sveti Nektarije, pomage, sve sam nešto razgovarala sa Svetim Nektarijem, i u tom momentu krenuše mi mošti,
krene čestica da tako mi omiriše i ja kažem, Bože, Bož je lepo bio naš ovom episkop Atanasiju i ja se krenem da radim ovako duboko da udišem, jao što je divno, jao kako ovo mi omiriše po ovoj raj i tako, i onda sam počela mi se umaraju pluća, to posle 10 minuta vama se umori telo od tog miomirisa, prosto ne možete da izdržite tu silu i slavu Božju. Ja sam morala da skinem i da premestim. Na kraju me Bog uverio da je stvarno to za nas nedostojne, nemoguće izdržati. To je tako carstvo Božje na nebesima da ko... Tako da to sam doživela. Tako da i mošti ne gini, mnogima blagouhanje osjećaju, mnogi to osete, a mnogi ne. Zato, jer kad bi svi osjećali, onda bi mislili da je to fizički fenomen, jel tako? Mislili bi da je to tako, to kako danas sve dokazujemo, 2 plus 2 je 4, mislili bi da je to tako, ali pošto nekima se javi, nekima ne, shvatamo to da je to Božje delo. Tako, evo mogu da vam kažem i moj prvi slučaj, znači rekla sam za Svetog Nektarija, e sad da vam ispričam za neka čuda ako hoćete. Baš pošto smo sad pričali o tome, nastavit ću to prvi put kad sam ja, više puno puta sam bila na Egini, jer živim u Atini, i jedna devojčica Teodora se razbolela od teškog oblika leukemije i bila je ovde u Srbiji, bila je u Tiršovoj. Na kraju su je, kako su svi ono tako na priču umirali iz njene sobi u kojoj je bila jedan po jedan, i kad je došla Atinu, baš sam bila da je posetim, jer izašla u srpskim novinama da je devojčica sa Kosova došla u Atinu. I u tom momentu je neko zove i ona plače, opet je umrla, sad je umrla Ana, svaki dan je slušala takve vesti, a u toj bolnici u kojoj su bili, to su sve dečica tako bez kosice, svi bolesni od raka, roditelji ko da nose teško kamenje na leđima, jako teško, a onako osjećate se kao da nema prozora, prozori svuda postoje, jako teško, roditelji se trude da ne plaču i drže tu muku u sebi, ali hodaju kao da nose ogroman teret na leđima, a dečica čas vesela, čas u plaču. I njoj su radili razne terapije, međutim nikako nisu mogli da je nađu donatora za koštanu srž. Znači, tražilo se svuda u svetu, pošto pripada Evropskoj uniji, tako da imali su veću mogućnost, međutim nije bilo ništa. Ja sam ponudila da ih vodim na Eginu, ja i moj suprug, i otišli smo sa roditeljima na Eginu, mamom i tatom. Ja sam ranije išla na Eginu kao turista, kako da vam kažem. Kad odete, ono je sve lepo, Grčko ostrvo, sve onako plavi prozori, plavi stolnjaci, divan manastir, sve lepo, cveće, mošti, vi se prekrstite, pomolite se, upalite svećicu i odete radosni, jel tako? E, sad kad sam bila sa njima, kako smo se peli ka manastiru, otac koji je sav tako skrušen, mršavi od najmršavije monaha, onako sav mršavi, nosi crno onako i nosi brojanice, pustio je bradu od tuge, bilo mu jako teško, i kako smo se penjili, on meni kaže, kako ovde miriše, i sve, kako ovde miriše, meni ništa, ja idem za njim i reku, šta se njemu miriše, dođemo do moštiju, o njemu suze, kako mirišu mošti, Natalija, kako mirišu, meni posle bilo žao, reku, kako ja to ne mogu da osetim, ja sam se vraćala 100 puta, znači da mirišem, ništa. Ja 100 puta i Sveti Nektar je sve nadam, pa neke molitve onako jače ne bili meni to, ništa. I oni radosni, dete peva, otac veseo, prvi put vidim da su sa osmehom radosni. O njemu idu suze na oči i silazim u manastire, on i dalje njemu miriše, on samo to udiše. I nije prošlo 2-3 dana, javljaju da je donator se javio, izvršena je operacija, sve je bilo odlično, i to dete danas ima 25 godina, živo, zdravo, završilo fakultet, bavi se fotografijom. Hoću da kažem, Sveti Nektar je tad uzeo tu njihovu muku kad smo bili, javio im se tim blagouhanjem, oni su osjećali kao da je on uz njih, a možda i bio sa nama, tako da to mi je bilo to prvo čudo, jer sam videla da to nije tako. Evo, ispričat ću vam jedno čudo, ovde sam malo napisala neki red, pošto ja u momentu uvek pričam čuda koje mi tako dođe, ali danas sam bila dobra pa sam napisala neka čuda.
Meni otac Mihajl tamo dolazi, a za njega tamo na Egini zovu Sveti. Otac Nikola, izvinite, što sam napisala Mihajl. Kad je otac Nikola, njega svati, zovu Sveti. Uvek mi kažu došao Jagios, svetitelj. On godinama tamo dolazi i tamo služi liturgije, ne živi tu, živi na Peloponezu. I on mi ispričao neka čuda. I to je jedno čudo koje me zadivilo, desilo se, znači, jedna porodica, kad je on prvi put došao na Eginu, to se njemu desilo, znači, svakom se desi to prvo neko čudo koje ga veže za svetitelja i svakom se javi Sveti Nektarije na neki način na koji treba da mu se javi. On je došao, znači, počeću iz početka, znači, jedna porodica Grka siromašnja, tamo su se venčali mladi ljudi, otišli su za Nemačku da rade, puni planova za budućnost, sad će novac, pa ćemo kupimo auto, pa ćemo kupimo stan, pa svetla budućnost, sve divno i krasno. I ona kad je prelazi ulicu, udari auto i invalid u kolicima, znači, od snova pali u vodu. Ona ne može da se pomeri, ne može da hoda, muž odlazi na posao, ostavlja je tamo ceo dan, on mora da radi za dvoje, kirija, sve. Odjednom videli su samo crno nebo, ona je bila trudna. Muž je odmah rekao, moraš da prekineš trudnoću. Svi su je ubeđivali da prekine, međutim ona to nije želela. Svi roditelji, svi u stranoj zemlji, nemaš osiguranje, na crno si, nemaš papire, jedna plata, da prekne to. Ona nije htela. I njoj muž otišao na posao i ona, kako je sedela u valijskim kolicima, ušao jedan monak sa skufom. Ali mi kažemo kako, ili mi kažemo skuf? Ušao sa skufom. Kaže, dobro je, drago moje dete, dobro si uradila, nemoj to što ti hoćeš da uradiš, to je dobro, a ja ću ti sve pomoći, nemoj da se brineš. Samo ti zadrži to dete. Na dobrom si putu i vidjet ćeš, Bog će ti sve pomoći. I kaže, kada ga rodiš, dođi sa njim kod mene na Eginu. Dođi kod mene i nađi me na Eginu, tako čini mi se da je rekao. Da li je rekao? I on krene da izlazi, znači odlazi. I ona, pošto nije znala gde da se javi na Egini, i ona skoči iz kolica, potrči za njim da ga uhvati za ruku, da ga pita, ko ste vi? I on je nestao. I ona tad vidi sebe da je prohodala. Hoću da vam kažem, ko je to čudo. I sad je došao moj otac Nikola, došao na Eginu i on tu je sedeo i odjednom vidi jedno dete od 12 godina kako se davi. I on je jeo jabuku i jabuka mu se tu zaglavila i kako i on potrči, počne čita molitvi za deteta i roditelji da ga udari, dete oči se onako već gubi svest. I hvala Bogu, sve je bilo dobro i tad ocu Nikolu ispričaju roditelji da su došli posle 12 godina se zahvale svetitelju Nektariju, što su ga sačuvali, jedno tako divno, radosno, pametno dete, zahvaljujući njemu i zahvaljujući Svetom Nektariju je prohodala i tako je otac Nikola saznao od roditelja za to čudo, oni su mu to ispričali. Eto, ja ne znam, prave se pauze, ne znam kad je pauza. Evo, zamoliću sestru Natašu da otpeva pesmu Svecu na dar, koju je naš brat Saša posvetio Svetom Nektariju. I napisao knjigu, da, i CD. Mislim da imate tekst, sve to možemo da pevamo, pripev zajedno, da. Sa Egine cvete divni, svetitelju nektarije, sebi zoveš žene ljude, da mi drage Boga ljude. Hitaju ti sa svih strana, bolna tužna deca tvoja, suznim toplim molitvama, tope žalna srca svoja. Nektarije tebe mole, Srbi tvoji što te vole. Nektarije tebe mole, Srbi tvoji što te vole. Niko tebi još ne dođe, dok ti ne zva sluho Boži. I od tebe ne otide, da tvog dara Ologo za slovesniče, Bogomati slavo pojče, zdravlja bolnim donosniče, dara Božeg tajno noše. Nektarije tebe mole, Srbi tvoji što te dole.
Samo da im koje ćemo čuda. Evo da vam kažem za, sad sam se totalno opustila, evo na primjer za Zoru da kažem, sa Zlatibora, jednom prilikom njih sam vodila često kod Najginu, kod Svetog Nektarija, da se zahvale Svetome Nektariju, nisu znali kako da dođu do Egine i kako da dođu do starca Nektarija, čiji sam ja duhovno čedo. I sreli smo se u sred noću u 8 sati na vratima manastira u Dubravi, slučajno u prolazu sa Ostroga sam svratila i oni baš kažu ne znamo kako da odemo do Egine, ja čujem i tako sam ih odvela i oni su posle puno puta i zahvalnosti dovodili grupe i taj novac ostavljali na Egini što se skupi. Njima je majka, znači ona je imala 7 puta težak oblik raka u vreme još, da kažem, Miloše, tog doba, znači 90. Milošević. Znači, 7 puta je bila operisana, 7 puta je se vraćao ponovo i napokon kada je ozdravila, kada je sve bilo dobro, ona dobije neku tešku, retku bolest creva, da creva ne mogu, tanko crevo ne može da, znači, da upije nikakvu hranljivu materiju iz creva i ona je spala na 20 kilograma i rekli su da je to jedna bolest u ne znam koliko miliona, da nema leka, da ima jedan doktor u Americi koji treba 50.000 dolara da mu se da, da on vrši na vama eksperiment, znači da on pokuša da vas izleči, ali izlečenje nije sigurno, oni su bili dugovima ljudi u ono vreme zbog bolesti. Imaju 2 sina i bili su jako, deca su bila jako očajna, majka je bila na VMA u bolnici, radili joj skener, sondu, isečke, rentgene, ne znam šta sve. Ništa nije organizam douzimao i jedno veče on sanja, znači sin Marko, sanja da je u jednom hramu i tačno vidi da je hram polumračan, vidi da je oltar s leve strane, vidi da nema prozor i vidi jednu, kako je ušao do celiba, vidi jednu ikonu, on kaže kao Sveti Nikola, episkop. I on krene da je celiba i čuje glas. To je Sveti Nektarije, molimo se, izlečit će ti mamu. On je čuo glas i probudio se. I on je u tom momentu pomislio, ma to je san, to nije ništa. I krene ujutro, kupi burek i TV, čini mi se Novosti, ove novine, jel ima Novosti, mislim da ima. I prva stranica, velikim slovima, stiglo svetlo sa Egine, došla je čudotvorna ikona, poklon manastira Svetog Nektarija na Egini, poklon, znači manastiru Svetog Arhangela Gavrile Mihajla u Zemunu. Stigla je ikona i onda objašnjavaju o svetitelju Svetom Nektariju i on je tad video da je to taj svetitelj Sveti Nektarije i da su petkom se čita akatist. I on trčeći ode u petak, nije ni znao, kaže gde je Zemun, nikad nije bio Zemunu, ode i tačno takav hram kako je video. I pomoli se svetitelju, kaže izvadi sve pare što ima u džepu, stavi na ikonu i kaže ja sam znao da će moja mama da bude dobro. I stvarno, doktori su one rutinske kontrole su radili i rezultati su svi bili idealni, da su oni nisu mogli da veruju, da su stalno nekoliko puta vadili isečke, da su nekoliko puta radili to, treba su počela normalno da funkcionišu i da se hrani i oni od tad slave Svetog Nektarija i to im je preslava i idu bar 2 puta godišnje na Eginu i zahvaljuju se svetitelju na tom velikom čudu.
Tako, posle mu se javio Sveti Nektarije u snu i baš smo bili kod mog, ne znam da li ste čuli za starca Nektarija, ako ste čitali Akatist, ako ste se molili Svetom Nektariju, spominje se čudo da je Sveti Nektarij izlečio starca Nektarija u Kamarizi, gde se on pojavio u telu, znači u telu je ušao u hram i razgovarao sa starcem koji je imao tada rak, gradio hram Svetom Nektariju i kad je krenuo starac da ga zagrli, nije video telo, nije bilo tela, bilo je prazno i on je tad shvatio da s kim razgovara. I on mu je rekao, on imao, dobio težak rak, a taman je završavao hram Svetom Nektariju. I onda je rekao, pa zašto Gospod neće da, ja hoću da služim samo liturgiju, hoću da služim narodu, zašto da, ja hoću da završim hram Svetome Nektariju, zašto Gospod, pomolite se da Gospod mi dozvoli da služim prvu liturgiju, da se to završi. On je rekao, ne brini se čedo moje, bit ćeš zdrav, ali ovo se desilo da se čudo Gospodnje pojavi na tebi, i tako i bilo, znači i na starcu. A on kad je bio kod starca, tad da se zahvali Svetom Nektariju, došao kod starca, i mi smo bili kod starca, po blagoslovim izlazim i on kaže, Natalija, nešto bi da ti kažem, ali ne znam. Rekao, pa kaže, kaže. Rekao, pa teo bi da pitan starca, imao sam jedan san. I kaže, javio mi se Sveti Nektarije i bio sam u nekom hramu, kaže, ovako su stepenice, kao sad ovo, i tako se ide prema oltaru, stepenicama. I Sveti Nektarije je držao odežde svešteničke, a moja mama je pored plakala i plakala, a ja sam tu stajao pored, a Sveti Nektarije mi to držao. I prelep je opisivao mi je hram, kakav je da je beo, blještav i tako. I nećete verovati, i mi dođemo kod starca, a on je hteo da se oženi, da ide u Trst, otvore kafanu, on je završio ekonomiju. I devojka mu je, znači, iz Trsta, iz Italije, žena mu je, tamo posle su se venčali i tako, iz Trsta, iz Italije, i mislili su tamo da žive, budućnost, svetla budućnost na zapadu, i mi se vratimo kod starca. I ja mi je tu prevedem, ispričam. I starac kaže, ne, kaže, ti si, rekao mu je čak da je ravna apostol njegova dela, da su tako verovatno i to što je brinuo majci, sve to, sve to ima, sve se to piše kod Boga. Kaže, ti si, tvoja su dela ravna apostolska, kaže, ti treba da se rukopolože, a sledeći put kad dođeš, ja ću ti dati moj epitrahil da budeš kao sveštenik. Kad budeš sveštenik, dođe ti da moj epitrahil i dobio je. I taj epitrahil je u hramu Svetog Konstantina Jelena u Nišu. A on kad se vratio, to je ispričao svom duhovniku Dubravi, ocu, ja sam malo zbunjena sad, nije Danilo, je li tako beš? Danilo? I on je otišao kod njega, ispričao mu, i kad je čuo otac, kaže, sad ćemo zovnemo našeg episkopa da pitamo, kad episkop, da, on je završio turizam, kaže, episkop, kaže, jao, baš takav nam treba, gradimo hotel, konake za poklonike, treba nam neko ko se u to sve razume, pošto on završio i ekonomiju, taj turizam i to sve, i oni ga rukopolažu đakoni. Kad su ušli stvarno u taj hram prvi put, sve je hram, kako je on rekao, te stepenice, tako je meni posle rekao, sve debelo, njegova majka plakala, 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 eto, tako im se javio Sveti Nektarije. Da nije bilo toga, on bi bio danas u Trstu, a sad je sveštenik u Švajcarskoj. Eto, Božja ljubav kroz svetitelje njegovi, Božja čuda. Evo, reći ću vam i za oca Branka, na primer, koji je jednom prilikom, bila je grupa i prišla mi jedna ženica i kaže, izvinite, donela sam kandilo, dostavim na igini, znate, kad odete u hramu, vidjet ćete bezbroj kandila i kod starca, kad odete u Kamarizu, ja ću vam posle reći za starca malo. Bezbroj kandila i grci, zahvalnosti svetima, oni donose, znači, kada mi se desi neko čudo ili pre nego što zatraže čudo, oni nekad i donesu, oni kažu tamat, znači, zavetuju Gospodu jedno kandilo, jer i zahvalnosti prema svetitelju. I ona je to, kako sam ja pričala u autobusu, tako i ona donela to kandilo i rekla mi je, donela sam za mog oca Branka, on je bio sveštenik u kliničkom centru, i tu je služio i mnogo je volao Svetoga Nektarija. Služio je u kapelici u kliničkom centru i imali su sastanak sa profesorima tamo fakulteta, tim doktorima, i oni mislili su da je zaspao, on se naslonio na sto i mislili su da spava, nikoga nije dirao, on imao težak šlog i bio je u komi,
znači on, kad se završio sastanak, kad su hteli da ga probude, videli su da nije pri sebi i bio u teškoj komi, bio intenzivno, njoj su skinuli garderobu i dali joj da nosi kući i rekli da će teško, da neće preživeti, da se organizuje i tako, da je to što nisu odmah došli, vrlo teška situacija. I ona je se setila da je otac, njen otac uvek imao sveto ulje, svetog nektarija u oltaru i ona je donela ulje iz, znači, svetog nektarija i mazala ga i čitala mu molitve svetom nektariju i ujutru on se probudio iz kome i od tada je živao još 15 godina zdrav, potpuno se vratio. A znam mnoga čuda koja su se desila tako kad je neko premazivao, znači, neku ranu. Evo imam i ovde fotografije, ranije sam pokazivala te fotografije što mi jedna Anita, njena mama, imala veliki tumor na dojci i koji se proširio na te žlezde okolo, limfne, i nisu mogli da je operišu. I oni nisu znali šta da rade i oni su išli i kod na Ostrog i u Rakovicu i tamo su se jako molili Gospodu u svetima njegovim i dobili su ulje sagine i ona je pomazivala i ona mi je to sama posla, ja to nisam tražila, eto mogu i vama da pokažem kako je to bilo. Vidite, to je bio veliki tumor i kako je počeli da pomazuju, to je sve polako odlazilo i odlazilo i oni su otišli na tu kontrolu za 3 meseca da vide da nema metastaza po celom telu i doktori su viknuli kao, ovo je čudo Božje. Tumor se povukao s tih limfnih žlezda, smanjio se na 1 cm i oni su joj operisali i slava Bogu, mama je prošla sa dosta godina, 5-6, mama je živa i zdrava, hvala Bogu, čujemo se stalo i šaljem i ulje svetog nektarija. Ona se maže i dan danas sa uljem svetim nektarija, svaki dan čitaju akatist, a doktor taj koji je lečio mamu, ona mu je poklonila kad je otišla, se zahvalila mama i ona, i tad sam ih i upoznala na iginu, svetom nektariju, ona je kupila doktoru u ikonu i onda je on odneo u svoju, čini mi se u Padinskoj skeli, odneo u svoj hram, poklonio je hramu i tad su krenuli da čitaju akatise, tako da se te to čitaju akatisi svetom nektariju i taj doktor dolazi redovno. Kako su čuda velika. Evo, reći ću vam jedno čudo za jedan Marko, on je građevinski preduzimač, jako su dobro, možda ne bi trebalo pričati imena ošte nisu važna danas. On je građevinski preduzimač i ima puno para, još mu je otac krenuo tu firmu i to su bili, kako mi kažemo, avioni, kamioni, lepo su živjeli i potpuno zaboravili na Gospoda i na neki život po Božjim zapovestima i imali ju 3 divne dečice. Sin im je, ne sad neću kažem ime, sin im je u gimnaziji bio, dete jako mlado, lepo, pravo, dobro, sve divno, život u bajci 21. veka. Samo jednog dana sin kaže, mama, boli me koleno, boli me ispod kolena, boli me tako više puta, oni ga odvedu kod doktora, ono, rutinska kontrola, znate kao šta, boli ga koleno, nešto. Doktor mu nije, pošto svima kad rentgen urade, oni kažu dijagnozu, njima nisu rekli. Rekli su idite hitno u bolnicu u Beograd. Oni su shvatili da je nešto ozbiljno, došli su u Beograd, rekli su najgori sarkom kostiju koji ne može da se malte ne izleči. Oni će da se potrude, ali jako su slabi rezultati, to je taj najagresivniji oblik raka. Dete nema 15 godina. I oni brzo, tad setiše se, odošu u jedan manastir. I tu se pojavi jedan monah i kaže im, oni ispričali svoju muku, ne mogu spavaju ljudi. Znate šta znači dete? I kaže monah, pa znate šta, decu draga? Deca su anđeli Božji. A vi znate šta ste radili. Najbolje da odete da se ispovedite i dete da pričestite. I oni stvarno tada reše da se ispovede. On kaže da je taj dan 3 puta se vraćao na ispovest kod sveštenika, da je plakao. Toliko se pokajao, od noću nije mogao da spava, kajao se za sve, krenuli na liturgije, da se pričešćuju svi. Doktori su rekli, moramo da krenemo s 18 hemoterapija. Oni su pozvali oca, da ne kažem sad, možda i onda reklamiram se, duhovnike jednog našeg u Crnoj Gori, znate svi ko je. Oca Joj Lade, da kažem, zaslužuje da ga pomenem, ili tako?
pozvali su oca Joela i on im je rekao, oni nisu ni počeli da priče, on im je rekao, radili ste to, to i to, morate sve da se setite, sve da ispovedite, ajde uradite dve hemoterapije, nemojte više. On se iznervirao, kako dve kad su rekli 18, umreće mu dete, znate, ako je samo lek 18 hemoterapija, nemaš ti takvu veru. Znate, prvo ide vera pa čuda, ne ide prvo čudo pa vera. I on kaže, ajde dve uradite, ne morate više, pošto su oni insistirali na hemoterapijama, ali morate sve ispovediti i nek mu urade svetu tajnu jelo osvećenje. I oni u bolnici videli su ikonu u kliničkom centru, ogromna ikona Svetog Nektarija. I tu prođe jedna ženica i daju akatist da čita Svetom Nektariju. I ona je čitala ne jednom, ona je ceo dan čitala taj akatist, molila se Svetom Nektariju. Dobili su i ulje i dete pomazivali. Sveštenik je došao, uradio je tu tajnu jelo osvećenje. Mali je jedva izdržao prvu tu hemoterapiju. I rekli su, ajde da probamo još jednu, na silu roditelji, ono kao, joj, samo da preživi nam, i urade i drugu hemoterapiju. Međutim, organizam više nije mogao, totalno, mislim, opala, ništa mu je opala kosa, nego dete nije moglo da izdrži više, to je bilo, ne znam, i uglavnom, pošto on radi u italijanskoj pre toga firmi, njemu... oni mu pomognu da odu u Italiju, gde postoji bolnica koja je baš za... Ali kaže, majka je neprestalno čitala akadi svetom, ne jednom dnevno. I otišli su u Italiju, u taj grad, gde je ta čuvena bolnica tih koštanih sarkoma, stavili dete na to. Kaže, zašto je dete topala kosa? Pa od raka. Kaže, pa ne bi trebalo. Kao, gleda ih čudno, gleda čudno u dete. Kaže, krene da mu podiže nogu i sve vreme ga gleda u oči. Znači, sve vreme prati dete u oči. Kaže, on nema sarkom. On nema. Ali da biste bili 100% sigurni, uradit ćemo skener i sve te. I na skeneru ništa. I on uvek da za hram Svetog Nektarja u Valjevu. I sad kad sam bila, rekao mi, uvek uplati novac i tako. Eto, to su vam ta Božja čuda, ono što je nama nemoguće, Bogu je moguće, a Sveti Nektarij, to vam nisam rekla, znači on je bio čuven po trpljenju i strpljenju. Znači, nikad nikoga nije, rekla sam vam, nije nikoga kritikovao, nikad nimao zle misli, onda bi se sačuvao toga, znači kogod ga je klevetao, vređao, maltretirao, nikad usta nije otvorio da kaže nešto za njega, niti sebe da opravda, znači sebe nikad nije pravdao, drugog nije osuđivao, a celu noć bi proveo čitajući veliki kanon, ja sad ne znam, vi oci znate koliko se to, i moleći se, grleći razapeto Gospoda i moleći se na kolenima, tako je spasavao sebe od misli, od pomisli. Tako da i Gospod nama da trpljenje i strpljenje, da nas udostoji vere njegove koje ima Gospod, jer je ono u svakoj muci, a prošle sve muke što mi prolazimo, zato je on omiljen toliko i zato on toliko pomaže, zato što smo mi, i prošle iste naše muke, znači imao je rak, bio je siromašan, imao da plati kiriju, bio je bez posla, bio je stranac, bio je, znači, u tuđoj zemlji bez dozvole rada, bio je na crno, znači, oklevetan, znači, nije bilo nešto što mi nismo doživeli. Znači, svako od nas, i zato on svima pomaže, u svakom momentu, što kaže moj starac, on u svakom momentu čini 1000 čuda. Znači, u svakom momentu on čini čuda. Tako, evo, bio, na primjer, imam primjer, to sam skoro rekla, to stalno pominjem, ovog oca iz Švajcarske, ja zaboravim, pošto viđam puno otaca, slava dragom Bogu, mi stvarno dolazimo na Eginu dosta i dešavaju se velika čuda u srpskom narodu, dešavaju se u ruskom, u bugarskom, tako i u Bugarskoj se desilo čudo što je žena bila, tako se projavio Sveti Nektarij u Bugarskoj, na primjer, što je žena imala težak krak i doktori su je otpisali i neko je poslao sveto ulje Svetog Nektarija i ona je sa verom to koristila i ozdravila. I onda je ona požela da naslika, pošto to ne postoji ta ikona u Bugarskoj,
otišla je na Eginu i kupila ikonu i htela da oslika, da naslika Svetog Nektarija, da ga pokloni u hramu da bi se čitali akatisti. I njoj se javi Sveti Nektarij. Ona je našla ikonopisca i dogovorila se, njoj se kaže ne, nećeš ići kod njega, i on je pošli tačno gde, u koji manastir monah koji će da oslika njegovu ikonu, i tako se sve pročulo i u Bugarskoj, i Bugari dosta dolaze, a da ne govorimo o Rumunima, gde je Sveti Nektarij, ne znam da li znate za to čudo kako se u Rumuniji, to je stvarno veliko čudo to, jer Sveti Nektarij se više puta javio u telu mnogima. Tako se i u Rumuniji javio, gde je episkop nije dodelio jednom selu tamo na Karpatima zabiti neko, i niko nije hteo od sveštenika tamo da služi, i ljudi su sahranjivani bez opela, deca nisu krštavana, nisu imali sveštenika, i oni su preklinjali episkopu, pisali bezbrojna pisma, a episkop nije nikoga slao. Jednoga dana došao je Romona sa skufom na glavi i krenuo da krsti sve nekrštene, da opela se čine parastosi, znači da služi liturgije, da besedi. Oni su toliko bili radosni, toliko im je bilo, tako su osetili ljubav Božju i tako blagodat pored tog svetog čoveka, da su napisali pismo zahvalnosti pred Uskrs, napisali episkop. On kad je video, on se naljutio, ko je taj koji bez moje blagoslova i dozvole dolazi, i tražio da mu pošalju knjige, i oni su poslali knjige, međutim sveštenik je nestao, nije bio više u selu, i kad je pogledao knjige, piše Krstić za mitropojta, Nektarije Pendapoljski. E, otacu Rumuni više se mole Svetom Nektariju nego mi, jer kaže, ne znam kome se javio Sveti Nektarij, i on kaže, pa zašto ne pomažeš i ovome i onome? Kaže on, pa nisu mi se obratili, nisu se molili, nisu me tražili, nisu mi to tražili, kako da im pomognemo ako mi nisu zatražili. A Rumuni dolaze, na primjer, na praznik Svetog Nektarija, 40 autobusa dođe samo na taj praznik, i peva se sad i na rumunsko, dosta se poji. Ja sam bila prisutna kada jedna Rumunka, bili su zakasnili, nisu hteli da ih puste u manastir, i mi smo tamo ušli i oni da zaključuju jer smo kasnili, i oni mene pitaju, znate li ono tvoja grupa? Ja pogledam, kažem, jeste, bili su daleko. I prilaze oni, ja vidim, nisu, ne znaju ni srpski, ne znaju ni engleski, ne znaju ništa. Onda sam znala su Rumuni, oni samo rumunski pričaju. I ja, i jedna se žena u crnom, devojčica, mlada, mršava, dete, vidi se da nema volje ni da jede od muke, invalidskim kolicima je voda, onako sva skrušena glava na dole, sva u crnom, mlada devojka, pa nema 18 godina. I dvoje ljudi je guraju, svi tako tužni ko anđeli na Svete Trojice ikoni, Rubljove, onako, nisu tužni, anđeli su, nisu, ali onako su, i ulazi, tako sam ih primetila, i onda sam ih sutradan videla kako su otišli na liturgiju, videla sam nju na liturgiji kako plače, videla sam njih kako im idu suze iz lica, oni svi nosu blagočestve i nose marame, onako, baš su onako, radi Hrista, revnosni u Hristu, i izlazimo mi, i sad sedimo svi oko groba Svetog Nektarija, neko pali sveće, neko se moli, neko uzima svetu vodicu jer je pored česma, i ja vidim, ona ustala, krenula da hoda, oni vrište ljudi, vrište onako, svi smo se skupili, nisam stigla da slikam, baš mi žao, ošte se ne setim od radosti, ti kad vidiš tu radost, onda si ti raduješ kao da je svadba, i onda ništa ne reaguješ, i ona je tu prohodala, možete zamislite. A da bi vam to dokazala, imamo i mi dete koje je prohodalo, Milicu Srpkinju, našu devojčicu, imamo ovde i njenu fotograficu. Evo vidite kako stoji dete. Rođena je u sedmom mesecu i roditelji su primetili da dete ne može sedi, da pada. I onda su u 13. mesecu otkrili da ima težak oblik cerebralne paralize, da može da bude gluva i da ne priča, znate. I roditelji su sve probali, nije bilo znači nikakvog leka, ništa, dete tako u kolicima, već veliko, možda da je išlo u školu, drugi razred, znači već je bilo u kolicima ili u majčinom zagrljaju, onako dugačka sva majka je nosi. I tako kad su došli prvi put, prvo smo išli kod starca, pa onda u Kamarezu, išli smo i manastir Pantokrator, isto je to velika svetinja, valjda to sve kad obiđemo, baš je nekako snažno
velika blagodat i baš se dešavaju iscelenja. I onda smo otišli kod starca i starac je ono video nju, umjesto da se onako sažaljivo gleda, on počeo da peva, da se smeje, kaže, a Milice, ti ćeš meni peške sledeći put sama, nećeš ti meni u kolicima sledeći put doći, mi kao, smešno starac. Šta kaže starac, baš teši dete. I stvarno, mi smo bili tu, Milica se radostila, mama se smeje, svi radosni, cela grupa radosna, zbog tako što je rekao starac, i mi odlazimo na Eginu. Liturgija, i posle liturgije Milica napravila nekoliko koraka. Onako, uhvati se za, ali nije mogla ništa, dete, znate šta je celebralna tu, znači nema odavde, nema komande da se možeš da pokreneš ili da, znači ništa. I oni su odveli kod doktora, doktori su videli to neko poboljšanje, da može da se radi, radila je fizioterapije i radila jednu operaciju u Poljskoj i sada bila je dva puta posle toga i baš su bile i mošti ravnapostolke Svete Jelene, došle prvi put iz Venecije, evo ja mislim baš imam tu gde ona stoji i celiva i hoda, sad je držiš ovako za prstić i hoda, znači samo malo onako, ne za ruku, ne mora za ruku, nego ovako za prstić i ona hoda pored tebe i super je đak, odličan i eto, slava Bogu da sam videla ja mojim očima da i to može da se desi. Htela sam da vam kažem, na primjer, za još mnogo čuda, mi smo imali sad čudo na grobu starca Nektarija, a da vam kažem nešto o starcu Nektarija ili hoćete nešto drugo da vam kažem? Ili ste se umorili, ja ne znam. Evo, može Nataša da otpeva pesmu starcu Nektarija i onda da nastavi. Znači, Natalija da kaže uvod samo koje? Možete nešto o starcu Nektarija? Starac Nektarije rođen je, znači, u 1930. godine, znači, rođen je u Pireju i od pete godine želeo je da, pred gospodnjom ikonom, želeo je da bude i on, kad je bio u crkvi i video kako sveštenici nose mantije i kako to lepo se poje, on je poželao da i on tako služi gospodu i takve su njegove sve igre bile, znači stavljao bi onaj tučak za beli luk, stavio bi na glavu da bude episkop onako i onda je rukopolagao sve svoje drugare i uglavnom su svi postali arhimandriti, monasi i sveštenici iz tog društva koji su se položili od starca u to vreme i onda je tako si igrao, ali njemu se kao malo dete bio jako bolešljiv, kao i Sveti Nektarije. Sveti Nektarije isto imao malariju na, dobio malariju u Egiptu i mučio se sa temperaturom, počeo bio slabog zdravlja posle, baš je bio iscrpljen. Tako i starac je dobio tifus kao dete i njemu se javilo u bolnici, video je Svetu Varvaru i ona i Svetu Petku je video i one su mu rekle, u crnom su bile kao monahinje i sa njime je razgovarao. Od malih noga je video onaj nebeski svet. Tako da, i one su mu rekli da će ozdraviti, jer doktori su rekli da će sin umreti i na samom rođenju, kako su ga krstili, njega su odmah krstili, nisu čekali da prođe 40 dana, bio je teško bolestan i onda su brzo zvali prvu komšinicu i otočili u hram da ga krste. I na vodi, na svetoj vodi, pokazao se krst i sveštenik je rekao ili će biti sveštenik ili će umreti. I tako, Sveti Nektarije je želao da postane monah, mama mu nije dozvoljavala, a inače u velikoj porodici, 17 dece, on je bio 15. I tako da je on jednog dana radeći u Berbernici, možda je imao 15 godina, odveli su ga, tad još Sveti Nektarije nije bio proglašen za svetitelja, ali svi su znali da je sveti, bio je na Egini. I na grobu se pomolio starcu Svetom Nektariju i pošto nije nikad čuo za njega pre toga, rekao je, svetitelju, ti ako si svet, ja znam Svetog Nikolu, Svetog nabroja svetitelja, ali za tebe nisam čuo, ako si ti stvarno svet, pošto nije bio kanonizam, ti meni reci, hoću li ja biti monah ili da radim u Berbernici. A on mu je rekao, drago dete, ti ćeš se zamonašiti, uskori dobit ćeš moje ime. I tako je on dobio krila, ubrzo je otišao u manastir Svetog Meletija i rukopoložen je bio u monaha, ali je bio jako revnostan, veliki, svi su bili zadiljeni s njegovom poslušnošću. Da vam ne kažem da mi je rekao njegov duhovno čedo, da je, kaže, kad god mu daju poslušanje, njemu su išlo, da ne kažem,
sad snimaju, pa me sramota. Naprimjer, da bi se na sebi bi uradio onu potrebu, samo da ne pokvari poslušanje. Poslušanje mu je bilo broj jedan, a onda sve ostalo. Bio je izuzetan u tome, jako revnostan. Ali pre nego što se zamonašio, njemu se javio Sveti Nektarije i Sveti Konstantin i Jelena, i Sveti Konstantin mu je lepo, Sveti Nektarije je bio u Kivu, znači u Kivu, kako se kaže, kao mošti, znači dole ležao, jer je bio živ, a Sveti Konstantin mu je rukom pokazao tačno mesto gde da ide da kopa, u Pireju, znači totalno drugi deo grada, u hram Svete Varvare, a on jako bio vezan za Svetu Varvaru, i Sveta Varvara za njega, javljala mu se u... A kad je bio na Egini, on je vidio monaha kako ide sa kamenog zida na drugi i kadi oko manastira. I niko nije vidio. I monahinje su se čudili. On kaže, pa sad je tu prošao, evo ga, kadi tamo, evo kadi. On je vidio Svetog Nektarija kako kadi oko manastira. I tako da je otišao u nedelju u taj hram Svete Varvare i krenuo je da kopa. On nekad kaže da je dobio šamar što je radio to iz porti crkve bez dozvole, šta imao, ne znam, 11 godina ako imao. Ima slika u novinama pirejskim, velika radost, kaže, velika blagoslov gospodnji na nama, u narodu Pireju, Bog nas je pogledao danas i tako. I on je stvarno našao ikonu staru 300 godina, Svetog Konstantina i Jelene, kaže, kopao sam ko kompresor, brzo, da ga ne bi oterali. Izvadio je staru tu ikonu i oni su je odneli u arhijepiskopiju i on kad je gradio hram posle Svetom Nektariju, tu ikonu su preneli i može da se celiva kod njega u hramu. Znači, i on je zbog slabog zdravlja imao je puno puta moždane udare, tako mlad, znači, poslali su ga u Kamarizu, tamo gde je... A tuda je Sveti Nektarije prolazio, kad je bio dekan Rizario Bogoslovije, dok je bio dekan Rizario Bogoslovije, tuda je prošao, ušao u to seoce i mnogo mu se dopalo na tom brdašcu i pokazuje i rekao, ovdje bi bilo divno tu da se povučem kao monah, tu bi bilo predivno mesto za jedan hram. I on odlazi u Lavrio da rukopoloži jednog đakona Nektarija, u đakona Nektarija, i sad dolazi starac Nektarije, znači puno godina, dolazi tu zbog zdravlja i služi u crkvi Konstantina i Jelene na groblju. I javlja mu se Sveti Nektarije i kaže mu, drago dete, ti ćeš da mi podigneš hram. Sad, pošto je to selo, baš malo selo, nema rudarsko malo seoce, sad ću pravim hram kada imamo hram, nema potrebe, nema ko da ide. I on napravi malo ono nešto kao... ikonu Svetog Nektarija stavi proskinitari, kažu Grci, sad mi kažemo kao celivajući ikonu stavi. I javi mu se ponovo Sveti Nektarije, rekao sam te mi napraviš hram ovde, kaže, pa da, hoću, ali nemam para, kaže, pa prodaj tvoj naprsni, tako kaže, krst. I on je otišao u jedne porodice, oni se zovu Marinos, oni su tad imali antikvarnicu, bili su jako siromašni, bili su ribali pre toga na jednom ostrovu i došli su tamo u Latinu, otvorili tu antikvarnicu i oni su mu lepo to dali, 2000 drahmi, lepo su ga platili, onda je Bog njih nagradio, sad su najbogatiji brodovlasnici u Grčkoj. Oni su napravili ne znam koliko hramova samo u Atini, prelepih hramova, najbogatija porodica od, znači, kažem, Božji blagoslov. Ja ne umem da pre... Evo, Nataša je dopeva pesmu koju je brat Saša napisao, posvećenu starcu Nektariju Vitalisu, pošto je on isto išao kod njega. Evo, pa izvoli, Nataša. Imate te tekstove. Pođe pa možemo zajedno. Prepodobni starče, ljudi tebi hrle, moja srpska meca, ljube te i grle. Tvoj blagoslov sveti i molitvu traže, oni bolesni dušu da osnaže. Pozdrave ti nose, deca iz Srbije, omoli se za nas, starče Nektarije. Pozdrave ti
nam treba, svi ti smo prošli.